Vino pravljeno u tami. Čudno zvuči, ali ono zaista postoji tu u Sloveniji. Iako je odavno poznato da svetlost menja hemijsku strukturu vina, do sada se niko nije odvažio da napravi baš ovakav eksperiment i stvori mnogima omiljeno alkoholno piće u potpunom mraku. Untouched by light primjerjamo. Reč je o takozvanom Untouched by light vinu. Ovako vino ima specifičnu aromu koja se upravo dobija posebnim načinom berbe i procesom pravljenja. Usudili smo se da budemo prvi koji će obrnutim redosledom da pokrenu nešto što u suštini je dokazano kao bolje i kvalitetnije. Ovaj penušavi šardone napravljen je od grožđa koje brano isključivo u noćnim satima, sazrevaju u podrumu bez ikakvog izvora svetlosti i prodaje se u naročito zaštićenim bocama kroz koje ne prodire ni jedan foton svetlosti. Vodili smo računa ne samo o brižljivom i posebnom načinu pripreme, već i o samoj ambalaži koja ne samo što je vizualno atraktivna, svojom sofisticiranošću izdvaja se na prvi pogled, već je zaista reč o posebnom načinu pakovanja koji štiti ovakvo vino od svetlosti. Slovenački vinari kažu da je osnova njihovog eksperimenta istraživanje koje je 1989. godine sprovela naučnica Noble, koja je proučavala dejstvo svetla na penušava vina, pa je došla do zaključka da ultraljubičasto svetlo otupljuje arome voća i uvodi neželjene aromatične note u vino. Sama nauka dokazala je da svetlost itekako utiče na sam karakter vina, ali ovakva procedura pravljenja dosta zahtevnija, da ne kažemo komplikovanija i ne toliko popularna, pa se mnogi nisu ni odlučili da rizikuju. U premijernoj berbi 2016. godine napravljeno je 2000 boca vina, a proizvođači se nadaju da će ovaj broj u narednoj berbi podići na 3000. Prve boce ovog neobičnog vina biće puštene u prodaju naredne godine.